ptice su dobro. Malo prehlađena. Stalno pitaju za tebe, ja šutim. Nisam im rekao zbog koga ležiš ovdje. A ne brini, nisam zaboravio. Tonči Zlatar sutra izlazi iz bolnice. Bog je pravedan. Trivala si ti izić. Zašto uvijek se ronjama progleda kroz prste? Nema veze. Uzeo sam stvar u svoje ruke. Dok se probudiš, sve će biti gotovo.